Jel možete da nam objasnite saradnju sa Teniskim savezom Beograda i uopšte ovu akciju? Hvala vam za ovu mogućnost da kažem nešto. Teniski savez Beograda je pozvao Visoki komesarijat za izbeglice Ujedinjenih nacija pre mesec dana i rekli su nam da se ovo dešava na sajmu i da bi su zainteresovani za saradnju sa nama, da li bismo hteli da dovedemo decu izbeglica ovde na štand. I ja sam bila potpuno oduševljena, zato što mislim da je to divno, zato što u Srbiji trenutno ima oko 1500 dece izbeglica i migranata, to su uglavnom sa svojim porodicama i oni sede u kampovima, krenuli su u školu ovog septembra, ali znate kako, praktično u centrima izbegličkim ima organizovanih aktivnosti, ali nije baš nešto pretereno. A ovo je bila divna prilika da decu iz Krnjače, pošto nam je najbliže, moram priznati, kojih u Krnjači ima 260 i nešto, da dovedemo ovde i da se pridružimo Teniskom savezu, da oni malo vide kako to izgleda da igraju tenis, oni u svojim zemljama nikad nisu ni imali prilike. Ovde im se sviđa, vidim nekome, možda će neko u Nemačkoj sutra kad ode u Švedsku postati teniser, nikad se ne zna. Da. Jel oni imaju tamo prilike nešto da se bave sportom u Krnjači, da li imaju negde? Znate kako, po centrima ima 18 centara na teritoriji cele Republike Srbije i zavisi od centra do centra kako je organizovano. U principu smo se svi trudili i UHCR i sve organizacije koje rade sa izbeglicama naše domaće, srpske i međunarodne, da organizujemo što više. Ima negde košarke, recimo u Prešovu, košarka, odbojka, jeste, fudbal. U Krnjači ima fudbalski teren, imamo razne radionice za decu, UNICEF organizuje Save the Children, razne druge organizacije, tako da se svi negde trudimo da im učinimo ovaj, dok su tu u Srbiji i boravak u Srbiji, malo lakši i da ih zabavimo. Da. Jer ova deca su gubila, nikad nisu išla u školu, neka su krenula na put veoma mala, sad su porasla dve godine kasnije, znate, i puno su izgubila. Da, ništa nije sistematski, sve je nešto. Da. Jeste, sve je onako stihijsko. Sad kad su došli u Srbiju, kad su došli do Srbije praktično, ovo je prvi trenutak da se oni na ovom putu njihovom od domovina osjećaju negde bezbedno, osjećaju prihvaćeno i da su se, kako bih rekla, stabilizovali su se, jer ovo su porodice koje su tu već više od godinu dana mahom. U Krnjači imamo porodice koje su po 13-14 meseci već čekaju da odu dalje. Tako da u vreme dok su tu da pokušamo da im učinimo što bolje. Verujem da će im značiti, sad ću ih slikati, da, i snimit ćemo malo. Ja sam strašno zahvalna Dejanu na ovoj inicijativi Teniskom savezu Beograda i već imamo u najavi, neke druge su nas udruženja zvala i vrlo rado ćemo naravno organizovati da dođu deca. Lepo, ništa, hvala i nadam se da će im biti lepo. Hvala vama najlepše.